da čujemo o kojoj manifestaciji je bilo reči, kako ste prošli, kako ste se predstavili i naravno utiske sada posle ovog osvojenog drugog mesta. U Soko Banji ove godine je bila 35. po redu opštinska organizacija to radi sa turističkom, tako da smo mi ove godine odlučile da odemo i da prisustvujemo toj manifestaciji. Inače, što se tiče našeg udruženja, već 5 godina unazad odlazimo u Soko Banju i uvek se vratimo zadovoljni, ali bez nagrade, jer je veliki broj učesnika iz cele Srbije su bila udruženja, kao i pojedinci koji su želeli da pokažu svoje proizvode, da pokažu ono što znaju, tako da pored hrane bili su tu i etno, suveniri. Moglo je da se vidi sve i svašta. Meni se Soko Banja jako dopada, ne samo zbog toga što je veliki broj izlagača, nego što može da se vidi koliko su naši ljudi kreativni, koliko lepih stvari ima tamo, tako da ne možeš da se odlučiš šta ćeš i da kupiš i šta ćeš da poneseš na jednom takvom sajmu. Ove godine naše udruženje je bilo prijavljeno u kategoriji za hranu, etno hranu, tako da sam ja dobila drugo mesto, sa mojim članicama smo išle, nas 4 su iz udruženja bile. Inače, proizvod koji je dobio nagradu je bob. Bob? Pihti od boba. Dobro. Ja sam se trudila zaista da pripremim nešto što je unikatno i onda nisam želela punjene paprike i ostalo, jako je to tradicionalno kod nas. Bob je ipak nešto što je naše jelo odavde sa ovog podneblja, jer mnogi nisu znali šta je to. Ja neku veliku količinu nisam imala, ali posle osvojene nagrade mnogi su dolazili čisto ono da probaju i kažu da su to po prvi put u životu osetili, ukus toga. Bob je nosioc pobede, ali sam pored toga imala i čisalicu, to je isto naše tradicionalno i staro. Onda sam pravila ne pitu, nego krompirušu i tako, ponela sam neke stvarčice, imala sam pečurke, šumske pečurke, ali kažem vam, Bob je bio taj koji je donao pobedu. Kakvi su vaši utisci sada? Da li je ovo na neki način podstrek da učestvujete i dalje, da negde tragate za našim tradicionalnim jelima i osvojite nagrade sa njima? Pa kako da ne, naše udruženje godinama postoji i mi se trudimo, već smo sad dobile pozivnicu, prvog i drugog odlazimo u Nišku Banju, to su etno susreti koje traju 2 dana i svake godine idemo tamo. Meni se sviđa Niška Banja zato što pored hrane imaju i druga takmičenja, takmičenje u pletenju, veženju, predenju i tako. Izazov je sve to za nas, ja sam osoba koja je takmičarskog duha i isključivo volim da idem na te manifestacije gde postoji takmičenje. Odlično, vam želim puno uspeha i da nam ponovo dođete sa još većim brojem nagrada. Hvala.